to je Pa neka dobro, ona je jurišna. precizna, nije... Ja sad imam refleks, sad stavit medium, imam ACO, PK, ajde stavit ću odmah ovaj ACO. Jeba, imam laser, ne znam što ja stavljam u to laser, leti kao pazo. Ja ne stavljam više. Stavio sam da skoro. Ne znam, ne znam što bi stavio, stojim prazno, znaš, pa ovdje iskoristi mjesto. Pa imam umjesto toga, flashlight, ili canted iron sight, to niš ne treba. Ključing, da, kad mi baš ne treba, da se ne odam. Znamo, ja se ne sjetim uvijek. Znači ono, znaš, kad stoji kaj te blik, pa ne možeš tići nišan. Pa ratatata, rafa, pukneš i ubiješ ga s tim. Jebože, kako sam ja to shvatio, to je džav ubija kad ne nišaniš, jel? Laser. Laser poboljšava no scope. Pa je... Da, da, hip fire, da. Ujebote, nisam naviko na ovo. Gledat kao zon. Pa ne pomjera se je veže. To je mirno. Prije letla subite. Što jesi ti programjer? Koliko njima treba da izvuku plavi šupka? To ko je pravio svakamu čast, znači to... E, ali to da scope se pomjera, iako još imaš i recoil. Čija to ideja bila i zašto? Ko je odlučio? Hvala te, daj narod. Gdje se čeka. Bravo, pade. Udružim Valtera. Može. Pa... Pa mogu da i Ranković, ali ne mogu crossfire-u sam. Pa njim. Bić. Pijeboć. Ej, radi ovaj chat puta scope. Da, radi, ja. Radi. Leo. Opet isti tip, čovječe, samo se šteka i samo gađa. E, ovo je nevjerovatno u garaži. Opet isti tip, stoji i tako. Pazi, Valter, ide ovaj levi. Radi, odlično radi, pičko. Kažem ti ja. Sorry, ne da radi. To nisam za što ćeš. Hvala, bre. Da kažeš? Hvala, bre. Pobeš. Daš, daš. Stare mi. Ha, ha, sad bolo vrac. Jaa. Sad mogu poginuti iz buzine, da njime ne mogu više ginuti. Gdje je taj evo? Kun je pao jebem. Ej, nije, ja sam stani. Pa, skoro izli je. Gdje si kađu? Pokušavam da idem flag range nekako. A idem i ja, ali čekaj da uđem barem kod tebe. Barem da. Kako nismo tamo, ili ni? Ne više mojici, to nije dobro. Evo ga jedan, pazi. Izgubio Ranković. Ima još jedan godi je otišao. Ajde, ima će uzeti teče oružje, prazan se. Imaš ovdje ovo našeg. Evo ti i ajmo ovamo. Desi, ubio sam ga. Ima još jedan. Pa, bolje reći. Pravo isto je. Ja ovdje je levi. Vidi, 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 evo ga. Neće ja tamo, on to drže pod kontrolom, ajde ja tamo idem. Evo ga gore. Pomažem se, evo i vijem. Bravo. Hit, disablovan. Evo ga još jedan, evo ga ovam. Evo ne vredi, moram mi se povučemo kako to moguće. Sada ih, mnogo ih ima. Wow. Poderam mi snajper. Top. Možeš da bareš. Tako sam, brava. Ti drži poziciju. Ajde. Ja vidit ćem. Pa snajper Ranković tamo na B. Nezgodan je tip. Tamo kod plave zaslone, zavijese, šta ona je glitče. Da vidiš ono, tu je stajao. Šta ono, ocija je, tako? Wow. Evo nego vajemo. Ooo. To je isto secure. Oduh na echo. Oda i ja jebi ga. Starliju. Eto ga vidiš tu će biti ispiter. Marko. Tu je. Dobar. E sad, iz daljine.
Ljevlje, jedan pobjegao, pazi se. Evo ga, jedan skočio dole, jel ga vidiš kad je ovdje na oku? To znam da je. I jedan ovamo. Hvala. Evo tu, ja li vidim ovdje. No, ja ne mogu ništa, ja sam juriš. E, dobro, dobro. Evo, alfa pada, to znaš. Ja vidim me, jebem u masu. Pazi. Mogu te dić, ali ne znam to. Nemoj, LV dolazi. Dakle, dođi ti kod mene. Svonim još ostali za stuba. Opa, brate. Jedino od stuba me ne vidi. U šta ga ih ovdje ima? O, bre, ovi sve opet na krovu, a? Puta, kakav krovu, nuk. Tiču te, ali jebi ga. Jebać. Jao, C4. Jaj. Kako, ja nisam gledao, ja imam aktiv radar, je li se pokazao bio dole? Ne, ja sam ga ovako vidio. Disable. Ja nisam gledao na alfa, ništa, idemo tu na alfa, očito. Imaš tu tamo jedan ispred tebe. Izašao je jedan. Čekam, ali te ne. Dobri da je tebe. Di stoji, dvojice su sad. Vidim. Trojice su peške. Jedan manje, drugi manje. Bravo, oko 3% bravo, ostane, bravo, jedan, bravo, ne, bravo. Bravo. Hvala. Neko će biti čupao. Ovo ih ima milijon. Ne znam, ne vidim nikoga, što znaš da će... Jedino je Charlie vadi ovo što drži, znaš. Gledajte. Alfa krov, ako može neko sam tičiti, ne znaš šta. What the fuck? Još peti je za neki AR. Dobio ga. Tako čas. Top s municijom. Opet s lijeve. Dobio ga. Dobro, pao, sve vas. Nemo municije. Nema veze, ajde, uzmi pušku drugu. Ne, i ovog sam uživio. Okej. Nema veze, ajde. Uzmi od ovog što smo ga ubili. Aj, do kurac! Ubi me, sleđa. E, eto vidiš. Jedan je, dvojca. Jedan na zasta, ja malo više iza. Prema nikom da plenim. Nemam, imam pištolj. Dobio sam jednom pištoljom. Gdje ono bi... Dobre ga, spotovan. Nema više metaka za pušku, jeboci. Pok njegov, evo, stan ovdje sam. Ovo je nevjerovatno, joo. Ti snajper. Ma, Raković? Evo sam. Opa! I believe I can fly. Tebi? Ja, ti tisnu se nešto. Šta su radili, konzoli? What the fuck? Poživi. Neću ih. Uk, izašli su. A? Ništa, ima pešalje, brate, bomba, joo, nije dobro. Stisnu sam neki 5 dugmeta i sjeba sam možda. Šta si stisnu? Ne znam šta sam stisnu. Nije konzola, nije. A jest, kako nije. Pa to stisnu? Ne znam, čekaj. Na ekranu izgledalo kao da... Evo ga, izum. Šta? Tu sam, živ sam. Neće. Jebik. Na mom ekranu izgledao kao da su palio gadget neki, pa voziš na primjer, ono da. Tako ti je stao vojnik, kada upravljaš nečim. I što ono je puklo alfa pod napad, da ćemo s delta, šta ćemo? Pa se delta. Pa? Zaglavio sam se, brate, u kill camu. Ti še, što im kreter brži? Iza, kađu! Kill cam, ček. Uuu, ubio sam ga, kasno. Čekaj, deploy sam išao. Kasno. Pa ništa, ovo je njega, jebo se ništa. Evo ga. Evo ga, dobro je. E, izvuku si se, jeli kađu? Penjuce gore, kolica. Ne znam što se desi, da stavio sam jedan C4. Pa ja sam ga ubio, znaš, ali me taj C4 razneo. Jebik. To je bio, možda aktivirao. Drži ti ovdje čas poziciju da ti ga vani. Hajde. Vidi ga ovaj, hoće da ga kolje izam. Ti bio, ko je bio ovo? Uuu, dobro je i na ovome, znaš, ja sam uzem stavio sad 4 puta na AK-5C onaj. To ti kažem da, dobro. Uma leđa. Pa iza nas. A, vidim ga. Samo ne mogu da ga
dobiti. Ti na čaroj, evo vi na čaroj. I opet na mene. Sad me dobio C4. Jedan mrtav, uff. Tu gdje sam ja pukao ima dvoje. A evo ga i mene ovdje jedan treba. Vidite se što radiš bre ti to? Ne znam što sam pogubio. Ubio me Vico Demus. Ajoj, ovo nije dobro delta, pa da. Hoćemo na Sunken Dragon da odemo, a? Ne, ovo je pisako Rusijan srpska. A on je Rus, jel? Dobre, jel. Idemo delta. Eke Rankoviću stižem. Nisam stiž. Vini. Evo ti malo muni, evo ti malo ove. Umri jebot. Levi nam se pokoja otaž. Jedan support tovamo kod mene sa shotgunom. Dvojica supporta. Vidim malo iza puno obđava. Dvojica supporta. Još jedan. Ajde me, aj Valter po njega. Ubi Valter. Ubi me jebot, je nevjerovatno čovjek. Ubi i mene. O da. Evo i vi, down. Ja znam. Te kako ga... To je neka municija, šta je ovo? Ni health, ni municija. To je zastoje, nažal. Evo health. Hvala. Pazi desno, desno sam. Pazi desno sam. Uff, sniper. Ima i sleđa. Jeboć. Gdje sad? Ništa, sad će dođen deltu. Eho, eho, eho.
nemamo baš nešto protivnice, a? Ovo je levi. Šta je ovaj? Puca tog vajsa sa osvijek. Situaciju na bravo. Pazi, mi svi gledaju da zgovore.